Nisu bili su spavali su, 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 nisu bili su spavali su. Pre početka videa, teo bih da vam poželim srećnu novu godinu, da lupite like i da se pretplatite na kanal i uključite zvonce, sve u duhu praznika. Srećna vam nova godina 2019. Gameplay je free to use, tako da ne morate da brinete ništa, slobodno samo cepajte, utišate, mutujete sound, ako vam smeta naravno, tako da slobodno podržite ovaj content i sorry za delay time. Ja se nadam da će sve to biti u redu. To je ono što mi kao zvuk kasni, tačnije moj glas se ne poklapa malo sa igricom, sorry za to, nadam se da ćete skontati u čemu se radi i uživajte. I ćao svima, šta ima mač? U kome ova čarobnica koja je mortal ušla u mač, jedino kaže džini može da pobedi sa džinijom. Znači jedino ista moć može da se pronađe i da se porazi ovaj zli neprijatelj koga jurimo kroz celu igricu. Praktično ekstra priča, sviđa mi se baš. Koliko jak mač. Koliko jak mač. Ja ne volim. Ovaj mač im i kršio probija. Koliko je jak. Koliko es. Unsettling to have one sword comment on a battle. It is also rather unsettling to be the sword in a battle. S to kill, brate. Sad sam previše OP. Sa ovim mačem. Ne da dominira. Znači, probija sve. I shield, i sve. Lo, kad uradim ovako, kad kliknem, čuje se kako ona tako. Koliko prejako, brat. Prejak mač. Okej. Ha. Koliko sam im prespalio. Znači mač ne da kida. I nemate pojma, ovo je nešto najjače što sam mogao da vidim. Ovaj mač kida. Ops. Malo sam se tebro previše zamislio što. Oh. Kako sam ja uspio da padnem? Ajde nek mi neko objasni. Ja sam se zaljubio. I opet mi nije jasno. Ne moš, neće da radi. Ja moraš da moram ovako skroz. A ja sam to isto malo prvo radio, ali da. Spremite se. Oko sam rašurio, gledaj. Pljas.
sa plus. Lol, lol, ej, uništio. Nema ih više. Okej. Okay. Ovo mi daje ekstra snage, tebra, da razvalim ovog lorda koji je ostao da se bori kao nešto preko mene. Okej. Okay. Tu sam, stigao sam. Ok, where to now? True power. Hajde, stavit ćemo malo stone-a. Dobro je, na dobrom sam putu. Koliko sam razvalio ovog ultra mega giga 156 boss. Šta sam im obradio. Will lead you back to the palace. I don't suppose you have something as simple as a staircase. Oh, of course. But you didn't seem to like the last staircase I sent you to. Very ja kao princ Persije valjda imam dušu. Gdje ja sad trebam tu ići? Ops. Opsi daisy. Nisam pogledao da treba. Okay. To je to. Okay. Gdje sa, aha. Ups. Okej, okay, ovo nije bilo toliko simple. Oh. I nije baš bilo toliko simple. O, oh, sine, koliko ovo je zajeba. A znam što treba. Ptičurine. Ne! I missed click. Opet sam missed click. Hva? Gdje se je zelo? Evo ga, vedemo se, pentakle, još malo pa kraj. Imamo, znači, mač koji kida. Da ne kažem ono drugo. Jebek je evo. Stvarno, ovaj mač je najjači.
Šta se me izve? Boga pita. Ali Bog je danas na mojoj strani. Ne. Ne, odrešio se. Ne. Umrzo. Nije me valjda vratio kod pica. Nije dobro. Šta sam ja izveo? Ljubo, s koje strane? Ne, brat. Što mi se nije... Okej, čekaj. Okej, sad sam u sigurnom. Safe place. What the fuck, brat? Nemoš čovjek da skoči da kliknem CTRL. Ja kliknem space i CTRL. Izgleda da ove komande lažu. Da, ali uglavnom... celu igricu sam snimio iz... jednog gameplaya. I podelio ga... što se kaže na ravne časti. I onda, naravno, posle toga editovanje. The tower marks the border of my kingdom. We are in your palace now. You are right. Of course. It is amazing. Okay, ready? Thank you. Samo da izbjegnem ove zamkice ovdje. O, o, e, jebem. O, ajde, brž, brž, brž. E sad, ono što bi ja teo vama da kažem ovdje je... prvo otvorim vrata. A ste zajebani, a? Ha, kako sam vas prekinuo. Okej. Da uzmem ono što mi treba. Nemam ništa. Aj malo se borim. Ajde. Ajde malo. Udri malo. Udri brusti, pobiji sve. Gle. Ja. A moćno je to što se čuje taj glas. Kao u pozadini. To je cool. Gledaj. Ja. E sad sam ja gledao bio na neki, ima je neki bugov tu što se tiče ovih vrata ovdje, ali ja znam da ću ja njih ispraviti tako što ću proći ovaj nivo, nadam se, jer postoje ti bug fixovi, a ja sam professional, sad trebam da udarim ovo, op, jas, otvorio sam druga vrata, okej, malo ih isečem, nasitno, jas, okej, mnogo jak mač, mnogo jak mač svaki. Prekmač, vidi ovaj bug te... vidi ovaj bug, brate, kako se dešavaju ovi bugovi s ovim vratima, meni nije jasno. Ok,
Ok, nema pojma šta sam teo da uradim. Nekako moram da otvorim ova vrata ovde. Tu sam gledao, znači postoje bug fixovi što se tiče ovih vrata gore. Ovaj bug još nisam vidio. Evo, kliknu se, ok. Super, sad se ova vrata zatvaraju, brate. Sad ja mogu se popnem na ta vrata da otvorim ovu prepu. Sorry, izvinjavam se. Ok, nije se otvorilo iz nekog razloga, nemam pojma nešto. Oni mi samanaju tu vojsku, brate, mene, koliko ih dolazi više. Poslednji part ljudi, tako da, čisto da znam. Part, čini mi se osmica. Poslednji boss, trebalo bi da bude. U ovom delu, a ja mislim da hoće. Evo ga, popeo sam se, jasno. I sad ono što trebam da uradim je da se popnem gore, da ih pobijem. Okej, okay, ajmo bude ovde. E, ovde usko, ali tamo ne popadem. U, šta ga vas je, a? Da ne moram da se borim sa svima vama. Mogu lagano da vas prođem, ali ajmo da vas srećimo. Gaz. I te korenci. Sad sam vas tu malo pocepao, sad se malo pentramo gore. Malo vaznica, nema nikakav health, nema ništa plavo. Ok, idemo gore, ljudi. Trebam da dođem do najvišeg tornja. I tamo se nalazi glavni boss. Final boss. A specijalno mi se sviđa kod ove igre što se nadovezuje sa prvim delom. Ja posle idem u prvi del. Znači, posle ovog dela, ja se vraćam u prvi del. Znači, toliko je povezana priča onako. Ali ima svoju baš onako super priču iz prve. Koji vi ne možete da provalite iz prve. Zato je meni toliko igrica BDS. Mnogo mi je cool tamo, ne znam ono. Možda budem igrao Assassin's Creed sledećeg, to bi bilo onako izazovno. Ajde, otvorimo ova vrata, okej, okay, prođem tu. Na dobrom sam putu, čini mi se. Okej. Okay. Čarobnica je ušla u mač. Tako da ja sad kontrolišem i mač i čarobnicu. Genie, oni su genie. Ajde, uspem. Opa, professional, nema šta. Razbijem vaznicu. Skočim na ovaj luster. Ovo nisam očekivao. Nisam. Dobro je, dobro je. Kad moraš se boriš, šta ćeš? Lako, bre, ne znam. Sad uključim ove kamere, one mi ne mogu ništa. Vidi kako sam mi te zduvao, bre, tebra, koliko sam ja. Kidam ovaj gameplay, kidam. Znam sad, ne, neće doći taj trenutak kad ću da failujem. A veram da će ga biti. Tebra, iz daljine sam i porokao, ono, kao ništa da se... Da upgradeujemo, da vidimo šta ćemo da upgradeujemo. Može to i to je to. Ok, play. Idemo dalje. Vi naravno možete da utišate ceo ovaj gameplay. I bukvalno da vam ide u pozadini ceo ovaj gameplay. Znači ovo je part 8, poslednji part, čini mi se, jer verujem da jeste. Nema više šta realno da se igra. Da se popnem na ovu šipkicu. Ok, ne mogu. Onda ću na ovu drugu. Idemo gore. Gde ćeš gore od ovoga? Skačem tu. Važi. Op. Šta se to otvorilo od zime, bolje? Au, što me ne slušaju ove komande, to mi nikad neće biti jasno. Šta se otvorilo? Šta radi me ovo dvoje lika? Već si gore. Tako. Okej. Okej. Ovo nisam teo da uradim. Ali sam uradio. Logično. Logično. Da, šta mi trebalo onda ovde da uradim? O, bre. Vrati me nazad u vreme. A, evo ga, stupić. Kada skočim na luster ovde. Evo su važni to. Mogu to da uradim. To sve što mi je trebalo. Pun sam, brate. E sad ako ne pređem ovu igricu, ja ne znam. Nema šta da mi fali.
Okej, okay, skočio sam na luster. Šta ste čuje, neko dole, ne? Nema veze, vraćamo se na stup. Pa se vraćamo vamo. Okej, okay, idem putem. Idem dobrim putem, da. Evo me, evo me ljudi. Ušao sam. Opa. Skačem dole, dobro. Popnem se tu, brže, brže, brže. A, dobro, stigao sam. Ptice, dobrodošle. Dobrodošle moje ptice. Ptičurine glupe. Sve ću da vas pobim. Naravno, pa ne može da izvojiš. Dođi, plja. Ali, ovi sa štitom prvih udara bi jedno... Uuu, šta sam uradio? Ovo sam pokinuo se. Nema, brate, like... Like nestao. Nestao je ovako, znači nema ga. Dobro, imaju jake štite, to je dovoljno, dovoljno ovaj štit brani da mogu da se život jedno zbog udarca. Sledeći je sve ponosno. Ok, ovo je sad znači, oni stvaraju vojsku, ovo sve tu pokinuo. Ali nije to problem za mene. Ohohoho, hoćemo se. Nema da se. Pa sad kad sam upgradeo skoro na kraja, pokoj ovo ne bi mogu da ništa. Ništa. Kako ih lovim? Ekstra magija, ekstra. Šta ćemo da mu upgradeujemo? Može, brate. Može. Apply. Ok. To sam upgradeovao, malo butra. Mislim, butra. Sad malo gas, gas. Udari on mene, ali opet izgori, brate. The palace looks so different from when I was last here. I do not even recognize these rooms. I'm glad you're enjoying the view. It's taking my mind off being used to slice up monstrosities. Well, that's good. Da, realno, šta se sve dešava? Malo lepih stvari da pričamo i da zamišljamo, trebalo bi, realno. Jer zašto bi se mi koncentrisali na nešto loše? Da možemo pričati o nekim dobrim stvarima. Da, smo picu. Ja sad malo ovo polugu da okrenem. Ručicu, tako. Ono je tamo lift, šta sam uradio, ništa nisam uradio. Da, vratio sam ga nazad kao što sam mislio. Gura i napreda ide. Dobro. Ništa. Ok, idemo dalje. Izvinjam se. Morat ću vratiti ovo. Ruke me ne slušaju. Ja. Malo polomim tu vazne, vidio sam vazne, da. I sad trčimo na zastavicu. Mala zastava. Sad moram jedno drugo tamo da otvorim. Ne, to, ovo drugo, evo. Zaustavim vodicu i krećem. Kako sam, nesposob. Ajde, trči tu, zaleti se. Okreći se i penji se u zid. Tako, Aj sad na ptičurinu. E sad okrenem i ovu ručku i ja sam otvorio onaj tamo lift. Vrlo zanimljiva igrica, iskreno. Preporučujem svakome, ali posle ovog dela, kažem vam, vraćamo se na prvi deo. Pa onda ide posle prvog dela, ide, ja mislim, drugi deo ili tu Trons, ono. Ne znam koji je, ili Warrior Within, neka od ta dela. Znači svaki deo ima svoju priču za sebe, realno. I uživo sam u svakom delu. You'll have to get to higher ground if you want to find Ratash. Otherwise, you'll just keep fighting the army to no purpose. Aha. That tower, is it tall enough? Let's hope so. Trebamo da odemo na najviši vrh, inače ću suprotno se samo boriti protiv vojske od Rataša, što se meni ne isplati. Znači, ja moram da pronađem najveći vrh, ili najviši vrh, što sam ga i pronašao. Sad samo moram da dođem do njega. Inače ću beskreno se borim protiv Ratašove armije. Što ja ne želim, jer neću da gubim vreme. Mnogo toga se desilo. I baš sam u frci, sad moram sve stvari ispraviti. Sve što je moj brat oslobodio. Persiju.
O, bre, ovo je strano, bre. Aj, pomisliš da ne možeš gore. Evo, samo mora se vraćamo, trošimo ovo. I ovo malo ovih resursa što imam. Lako. Možda nisam trebao da iskoristim to, ali ajde. Skači, skači. Tako je. Jo, još imamo. Mrzim trepove. Da, gde sam ono stao? Da. Ima bukvalno sve te delove Prince of Persia, ja sam prešao. Okej. Okay. Jel ovo poslednji part? Aha, to je ta kula. Okej. Okay. I think this is the tower we saw. The top will still be above the storm. I do not know what will happen when we get outside, but I think we are escaping. Malik. You will make this easier on yourself if you think of him as Ritash. It is all that is left now. Huh. I'll try to remember that. Neću da mislim na njega kao na mog brata, nego na kao na demona. Bukvalno. I tako ću moći da ga porazim. Jer je to bolje za mene i za njega i za tog demona i za ovu sosaras, tako da. Realno, bolje ja da mislim na njega kao da je on demon i moj neprijatelj, a ne burazer ispod tog silnog oklopa i tela. Pošto je taj demon preuzeo telo od mog brata, a ja sad nemam izbora i moram da ga porazim, nažalost. Šta da radim? Ok, penji se. Ovo, koje će ovdje zakljivati budu, brate? Aaaa, ne. Imam utisak da ovo neće biti nimalo lako. Ali dobro. I to je deo igre, ljudi. Šta da vam kažem. Šta radim ja? Gle. Okej, umro sam. Evo me, zavadno imam checkpoint. Gle, ovo je bak pozadi, brate. Koliko je loš. Izbagovana igrica Max, ali eto, barem sam uspio da pređem nekako. Prvo sam skidam 1000 pečeva. Znači, jedino zbog toga nisam oduševljen, što tih 1000 pečeva i bug fixova mi trebaju da ja mogu da pređem na igricu u kole. To mi se uopšte nije svidilo, iskreno. Ali eto, ipak sam uspio nekako da rešim. Da stignem do ovdje, mislim da nema više problema sa vratima, da je ostao sad samo final round, ili jedan boss. Okej, vraćam se. Šta je tu radio? Skačem. Jebote, pa ne mogu da uhvatim uši. Da, kao što sam rekao, ovo neće uopšte biti tako. Ište, malo ćete da me gledate kako failujem. Ja se izvinjavam, ali... To je sve procedura, to je sve gameplay, cheese gameplay, ljudi, tako da, što da vam kažem, uživajte. A ja ću ovdje se nervim, da. Bra. A. Ne vredi se ni vraćati, brate, ne. Kad znam da ću da izgubim sve. A, što sam, a. A džaba kad nemam nijedno. Mislim, ono što se vraćamo. To mi više znači nego Kelp. Sad skoči. Jao. Okej, okay, idemo ponovo, ljudi. Ko je za rundu 3? I think this is the tower we saw. The top will still be above the storm. I do not know what will happen when we get outside. Uništi moje vaze, možda mogu pronaći još ovu plavu. Help mi trenutno ne treba. Ali ovu plavu više treba nam treba. To sam već čuo s čarobnice, ne treba mi da mi ponavljaš. Ali dobro. Mora, jel takva je? Dura. Aj, meni treba ovu plavu više nego lepo. I helta, naravno. Ajde, ajde. Skupio sam sve. Imam full opremu sad, ako ne pređem. A da, nisam klikao. Bra! E sad, jesam. Okej, okay, može. Spravac. Duno. Okej, okay, sad treba se zaletim pažljivo. Da odskučim. E, to, majstor.
sad kad sam putio to, skaču malo. Vidite, skill, navežu mi se čovjek, nema. Posle dosta luzova, moram jednom da pređem. Tu. Mislim da ovo nisam trebao uraditi. Da. Znate na sebi je bilo sigurno. Oooo, oh, koji fail, brate. Trebao sam samo jedno skočim od onaj zid. Mislim, trebam da odskočim onaj zid i da se vratim na to. Ne znam kako ću to izvedeno, probati. Okej, okay, nisam ovo uopšte nisam zavišao. I tako sam ja istražio sve. Sve plavo. Sad. Pusti, ne sad, uhvati to. Okej, okay. Ajde sad da se uputim. Ođe. To je to. Šta ima još? Ha. Ja, vidi koliko zida. Dobro, trebam da odskočimo od ovo. Uspio sam. Evo. Trči. Skoči. Ataj se. Aha, trči gore, brzo. Op. U, i bravo, prešli. Izgleda da nisam. Ima tu još. U, dobio sam plavu, dobro. Opa. Skače vamo. Jo, brate, muzeja, baš. Neće ovo biti dovoljno plavu da bi ja prešao ovdje. Pa vataj se, sunce ti jebe. Bez veze trošim to, brate. A znaš koliko mi kada? Šta sam uradio ovde? Koji sam ja bod? Ako sad ne pređe, imam samo jednu šansu. Ponavljam, samo jednu šansu. Ako nisam uspio, onda nisam uspio. Bravo! Ne! Ne! Okej! Polako! O! Sad! Čovjek, koliko ovo bilo zajedno. Dobro, nije ovo za džabe poslednji part, verovatno. Ja mislim da jeste, definitivno, čim je ovako teško. Ljudi, verujte mi, to uopšte nije tako jednostavno kao što vi mislite. Nije, stvarno nije. Trčimo ovdje. Šta sam uradio? Iskoristio sam poslednji, bravo, bez veze, za džabe sam iskoristio. Nisam sačekao da se pusti voda. E, okej, okay, sad kad se pustila... Kreći se, pentre se gore, skoči, pusti, to sam teo. Ne, ovo sam teo, iskreno. I... Sam uspeo. Bra. Checkpoint. Jao, vidi ovo ima još, brate. Nema veze, preći ću to. Okej, okay, spremite se da failujem, zajedno sa mnom, uživajte i gledajte mi kako malo ovdje failujem, jer ovo uopšte nije jednostavno za mene, ali se trudim iskreno da ne failujem. A daj! Bez veze. A dobro, znao sam ja da će ovo biti jedan dug put. Okej, okay, uključim to, razbijem ga. Svi poeni su trebali da skupim svo plavo i opet moram da iskupljam, zato što ja ne znam više koji put mi ovo napravim, ali ovo, ja mislim da je ovo my luckiest try, znači ovo će bude jedan srećan happy try i ima da prijeđemo ovo, ajde. Izvežbao sam se.
Toliko sam puta failovao da sad znam kako treba ide. Valjda. Oh! E, sam vam rekao, ljudi. Vrat i checkpoint. Evo ga. Evo ga, boss. Da, to je on. Šta se desilo s mojim bratom? Obuzeo ga demon, brat. Poslednji boss, to je taj. Okej. Koliko vojske, brat. Dobro. Oni su za mene ništa, realno, sad te, kad imam ovaj upgrade-ovani mač, ne možete mi ništa, umri, umri, crkni, znaš da vratiš, pa ne možeš mi ništa, sine, vidi koliko sam ja. Ne, realno, treba mi jedan boss fight, ovi su za mene, ovi njegovi minioni, mi ne mogu ništa, ali ima ih mnogo, realno. Ne moram još ne gori ništa, ne, mogu samo da ih prođem. Ali aj malo da se ih ubijamo, nešto. Čisto ono, zadovoljiš se, razumiješ? Čisto izazvoljiti. O, ne, ne vredi, ne vredi, ne treba da se borim s njima. Ili treba. Nemam pojma, ajde pobiti. Koliko mogu. Malo ledi da skupim, a? To niste očekivali, a? Malo radim damage. Na daljinu, a? Ocepam ih lako, lako. Oni se tamo spamuju, da? Nema kraja nego vojka. Okej, neću, hoću da vidim šta znači. O! Okej, primetio. Da. Dobro misliš. A, još nisam stigao do njega, a? A tu je. Sad smo ovo još jedno. Ja mislim da je ovo isti borac. Mislim ista kula što je. Skačiš. Ajmo opet da se zaletimo na pticu. Ne vidim ništa drugo. Na drugu. Reći. Skači bre. Trči. To je to. Što bi? Šta se dešava kako ću ja pobediti? Ne laži da izgleda gore i gore. Okej, moram ovo što pre da reši. Ona vrati tamo. Ima odleti cijela kula, brat. Skači bre. Ajmo. Dobro je da su ga stavili tu. Ouuu, šta sam ja uradio? Nekad me tako odvedena, znači ja ne mogu da skočim kako sam zamislio iskreno. Ja zamislim da trebam skočim dobro, a odvede me skroz tamo. Nema smisla, da, ova igrica je puna bugova. Ne puna, nego prepuna, brate. Ja da nisam skidao sve te pečeve, brate, nikad ne bi došao do... Okej, zašto sam? Gdje sad trebam da idem? Boj fail, brate, ne, sad sam vidio da je treba. Ja mislim da sam vidio što treba. Dobro, ne možeš preći. Idemo. Drugo. Treći. Stup. Još jedan stup. Idu se, koliko vas imao? Ajde. To je to. Stupic. Ptičica. Hvati se za ovo. Okej. Da se nisam uhvatio, vrate. Okej, sad se uhvatio dobro. Ne, što se pentram uporno gore? Ove komande, vrate. Ajde, skuč! Ne smem plašiti se da pustim jer... jer će mi se ovo lako nešto desiti. Treba skoči na pticu, a da pustim ovo. Ali moram da uhvatim zalet, Okej, poslednja šansa. Uspio sam.
To je to, bravo. E, to, sad malo napravimo ovo plavog ako ima. Okej, vidim neki izlaz. Ovo mi deluje kao najveći trap mogući. Da, kao što sam ih očekio. Šta se dešava? Uj, rasturio sam cijel dan. Evo ga, boss. E, sad ću da se borim protiv tebe. Bre, koliki je čovječe, bret. Ovo je veći nego su oni njegovi. Spreman sam. To je lol, izgleda mi kao Nevermore, bret. Kao Nevermore iz Dota, bret. Oduvao me, čovječe, odletao sam. Okej, šta se dešava? Ćao, ti sam ćao papa, uuu. Koliko dobra misija, tebra za bossa, iskreno. I've never seen a storm like this. I have. Once. Let's hope we can make it the last of its kind. Vjero. Jedna ptica. Jedan dek, ništa sad. Koliko dobra misija. Realno, ovo je mnogo bitno. Da, praktično, više neću ponesiti Prince of Persia, jer sam prešao sve delova pre ovoga, a ovaj deo nikad nisam prešao zbog tih bugova. Sad sam tek saznao. Zašto ja nisam ovu igricu nikada pre prešao zbog tih bugova i sad sam odlučio da ovo snimim i da podelim s vama na YouTube. To sam teo i to sam uradio, okej? Ne. Ova me razduva. Okej, gotovo mogu da kažem da je ovo posebno misija. Ubrzao sam to. Ptica! Skači! Eno ga! Koliko ekstra mislim. Malo da se šutiram da padam krila. Ne, ovi njegovi minioni mi ne mogu ništa. Preslabi su. On je napravio ovu oluju, toliko je moć. Ne vidim gdje treba da je, eno ptica, vrati se. Ej. Malo se kasno pojavio. Haha, ko je fora. Moram da se skoncentrišu na ovaj game, ljudi jesu. Mene, ptica. Ovo te sad. Mene ga demon. Tebe, Juri. Dolazim po tebe. Moram da spasim brata u jednom mladu dupu. Jer ću morati da ubijem brata i demona. Vratim se tako da budem.
Okay, boss fight, either. What happened? The army is draining my magic. Okay, boss fight. Koliko mi je skino Kelta, brat. Au, brat. Šao mi. Priđem, brate, moram da ga izbegam. Još ne. U stvari, može. Moram pun kill. Ludo ovaj da. O, se je rok. Izbijem svoje. Malo, bre. Au, brate. Udi. To je što. Skinuo sam mu barem pola health. To je. Opet ovo loot, u stvari, on stvara ove demone. Meni je puno health. Loop devil. Prostora djeva ne garde! Bacilo me s osobom manje. Move the Ruhaya, to push the midi! Ha! Uništio sam ga, jes. Ajde, šta ti sad uriš, a? Još malo ti health ostalo, ja sam pun. Ja sam pun. Neće džorati bomba! What is he saying? Taunts! Lies! Slabo ti stvare vojsku, ja ću njih lagano da počne. A onda ću doći u tebe. Ok, pobio i svoje. Oh. Ajde, ubi ga. Kako nije mrtav? Aha, ptica. Glupa ptica, ajmo. Jej. To je to, ljudi, GG. Rešio sam ovu. Malik. Ha, vraćaju se benici u život. Nadam se da se ničega neće setiti. I could feel it taking over my body, but I could not stop it. I was a prisoner. Malik, I'm sorry, I didn't... I am the one who should be sorry. I did not listen to you, and you were right. You saved us. I'll get help.
No. Ovo je tužno. It's too late for me. But tell our father, I said, you will be as mighty a leader as King Solomon himself. Malik! Ok, to je to, ljudi. Ja sam ovu igricu iskreno uživao sam tokom celog gameplaya od početka do kraja. Ja se nadam da ste i vi uživali. Ja stvarno, znači, ne znam šta da vam kažem. Ovo je, posle ovog dela ide prvi deo, pa onda, koliko sam ja primetio, pa posle prvog dela ide tamo treći deo, pa se vraćamo u drugi, zato što on se dosta vraćao u prošlost, pa u budućnost, pa Two Thrones, pa Warriors Within, pa Forgotten Sands, pa znači svaka... Ne znam, ja treba da igrate ovu igricu od početka do kraja za sebe. Čuo sam da će, čini mi se, u 2019. izbaciti ili 20. još jedan Prince of Persia deo. Ima posle kao nastavak za telefon, ali u suštini ova igrica je dobra. Mislim, napravili su Assassin's Creed-a, pa su se obogatili i onda su zato pauzirali s ovom igricom. Inače, oni su se i podigli preko ove igre. Zato je ta igrica toliko slična. Ubisoft je odradio ekstra stvar, tako da nemam više šta da kažem. Osim ako ste uživali, obavezno lupite like i da čujemo kraj šta se desi. The sands disappeared as if the storm had never though it left its mark in the crumbling stone of the palace walls. Ova je priča za kralj. I found the sword where it had fallen from Ratasha's body. The metal was cold in my hands. Cold in my hands. I spoke Razia's name, but there was no answer. I returned the sword to the underground city. Hvala vam na gledanju, ljudi. It seemed right that Razia should be left in the city she called home. Vratio sam mač tam, ok. And I could not bear to keep the sword with me. Ekstra. Mnogo cool, sviđa mi se priča, sećam se svega. With the city secure in the hands of Malik's advisors, I begin the most difficult task of all. Treba probati igru. I must return to Babylon to tell our father what has happened. Sad se vraćam u prvi deo. Toliko od mene, ljudi. GG, veliki pozdrav i hvala na gledanju. Ćao.